Danas je u organizaciji Sportskog centra Pirot i Kancelarije za mlade organizovan tradicionalni rafting na reci Nišavi, na kojem je učestvovalo 30 takmičara. Piroćanci su krenuli Nišavom u delu kod Niskogradnja, a završnica je bila kod Velikog mosta. To je jedna manifestacija apsolutno rekreativnog karaktera, a koja je u onom našem četvrtom opštem cilju lokalne strategije za mlade, a to je zdravlje mladih. Imali smo odbojku na pesku prošlog vikenda, sada imamo rafting na Nišavi. Međutim, ono što je interesantno jeste da je ove godine Ministarstvo omladine i sporta kroz projekat saradnje Kancelarije za mlade i Udruženja građana, preko Udruženja građana Osveženje podržala ovaj projekat. Projekat se zove aktivnosti za program za mlade u Pirotskom okrugu. Biće još takvih manjih programa u okviru tog projekta, ispratit ćete sve kao i uvek, nadam se, a ovaj rafting je, veoma je važno reći to da je u saradnji sa zdravstvenim centrom Pirot, odnosno opštom bolnicom, sportskim centrom, sve proteklo kako treba i nadam se da su učesnici zadovoljni. Posle nešto više od sat vremena na cilj je prvi stigao 18-godišnji Nikola Icić, koji za našu televiziju nije krio zadovoljstvo svojim učešćem. Nikola, evo ti si stigao prvi na cilj na ovom raftingu. Reci mi, da li se prvi put takmičiš i kakva su tvoje iskustva? Takmičim se, bio sam prošle godine jednom preprošlo. Tako da, super je ovo. Znači, dođemo malo, kupamo se, pozezamo se s drugarima, tako to. I usput, naravno, probaš da stigneš negde. Da li si očekivao da ćeš stići prvi? Pa i jesam. To je cilj, da budeš u tu početnu grupu koja ide prva i na kraju daš sve od sebe. Lepi sunčan dan išao je na ruku učesnicima, a na keju pored Velikog mosta bilo je puno posmatrača. Posle završnog spusta niz reku učesnicima je poslužena riblja čorba kao i osveženje.